Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Cvetan Slepčev, fotograf kraljevske porodice Švedske i čovek koji je prošao čitav svet, a krenuo je odavde iz Beograda. Cvetane, dobrodošao na Balkan Info. Dobro vas našao i bilo mi je, drago mi je. Da. Naš poziv, dakle, da ti gostuješ, rekao, insistirao si da budemo na ti, i eto, ovaj, otuda, dakle, to. Poziv za gostovanje je bio, odnosno izgleda ovako, pa evo, samo kratko da čuju gledaoci kako je to izgledalo. Dobar dan Cvetane, poštovanje, Aleksandar Pavković je ovde iz Balkan Info produkcije. Nekoliko gledalaca je preporučilo da vas pozovemo u emisiju, pa evo da pitam da li je to izvodljivo. Eto, tako je izgledao taj poziv, dakle, ta govorna poruka na koju si ti odmah odgovorio i prvom prilikom kad je to bilo moguće, pravo avionom, dakle, do Beograda iz Švedske u kojoj živiš, došao da ispričamo jednu priču, verujem, izuzetno interesantnu, jednu priču dečaka sa Save, kako se i zove tvoja knjiga, evo da pokažemo gledaocima, dakle, u pitanju je svojevrsna autobiografija koju si ti napisao i koja, eto, kažemo, je jedna od traženijih knjiga, a posle ćemo da pričamo i o njoj. Pre svega, dobrodošao. Dobro vas našao i milo mi je. E, baš mi je bilo drago, meni nije do slavle, ali vi sigurno puno, ili ti, izvini, možemo na ti. Da, tako smo se dogovorili, to si ti insistirao. Da. Bilo mi je drago zato, ne zbog slave, nego zbog toga, ti znaš mnogo o meni, ja znam o nama. Šta gledalci nisu znali, to će vrlo saznati, barem jedan deo toga svega. I prihvatio sam i drago mi je baš da prisustvujemo i da razgovaramo slobodno i normalno. Da, evo, da kažemo gledaocima, ti si odrastao sa ljudima poput Bate Kamenog, to je Dragomir Stanojević, najpoznatiji kaskader, jedan od najvećih kaskadera na svetu, pa onda sa Bucom Kneževićem, to je otac Kneleta, Dušan Knežević, pa sa Milošem Miloševićem, zvanim Mičko Mercedes i tako dalje. I, naravno, najznačajnije ime, makar u tvojoj posveti, u tvojoj priči, je Miroslav Čitaković, zvani Čita ili Ćira. To je naš najveći, da kažemo, rvač i jedna od najinteresantnijih ličnosti u našem sportu uopšte. Legenda Beograda, nikad se takav čovek više neće roditi. Bio je srce od čoveka. Ove druge momke što si spomenuo, to su bili moji najbolji drugari. U početku smo se tabali, šta nismo radili, jurili su oni mene, ja njih, ali posle smo postali najbolji prijatelji. Svi od tih, mislim, Buca, Kalpone, Bata Divljak, Bata Kameni, Miško Mercedes i ja bili smo ko braća. Debeliš nas je smatrao da smo njegova deca najbliže u to vreme. Svi smo znali i svi znaju i Debeli je bio pečat žigo za sve koji su bili njemu blizi klinci, ali niko nije znao nikome ko se kako zove. Nadimak je bio žig. E, kad kažeš Bucalo Kapone, Bata Kameni, Bata Divljak, Perva i to, niko nije smeo ništa da kaže ili da se protivi. A dovoljno je bilo da se samo pokažeš sa debelim negde ovde tamo, to se sve znalo ko je i šta je. A tebi je nadimak Bulka? Bulka, da. Bulka. Otkud to? Bulka, kad sam ja išao
da trčim kao klinac, još voleo sam sport. I kad sam i počeo da trčim tamo kod pruge, onda je željezničke pruge, bilo ono poljanče, nizbrdica od pruge pa dole, tu su cvetale bulke. Moj komšija je bio svaka mu čast kršan od Hercegovaca. Bio je dva metra i sve. I ja sam taj buket bulke uvek predavao njegove gospođi Julki, koja me obožavala. E, istorija sa tim gospodinom Pajom, koji mi je dao ime Bulka, je ta što je on imao jedan srednji prst, mu je bio iz nekog razloga posle nokta odsečen i udarao je macole. I on je jednog druga našeg glavonju jedini što je izdržavao te macole. Od tada sam još kao dečak postao Bulka. E, dugo se sećam tih bulki zato što ovaj, kad je plavi voz prolazio tuda, plavi voz je samo bio gazda naš Tile. To se znalo, vojnici su stali i niko nije dirao nas klince. I onda se baš sam brao i najđe voz i bum, čovek se... nisam znao, ali znao sam ko je u vozu i sve. I onda okliznem se i baš na neku šinu se udarim ovde, potkovica ovde ili potkolenica i počne krv da mi curi srž ona je da se... Ali se sećam moje bake, kaže, Cvele, kaže, Cvetane, ako ti se tako nešto, ispišaj se na ranu, kaže, zaraste ono što sam ja učinio kao klinac. I to je, onda sam doleteo kući ipak sa tom ranom i sve sa bulkom. I to je ostalo i ostaće malo da te to je. Da, nadimci su ono što nas obeležava tokom celog života. Ajde da kažemo, dakle, ti si rođen u Sofiji. Da, u Sofiji sam rođen, da. U stvari, tako je bilo za vreme rata. Moj otac, Blaške sam ga zvao. 42. si rođen. 42. On je iz Kavadarca. U Makedoniji. Da, i Kavadarac je poznato onda, valjda i sada je bilo ono tikveško vino. I onda jednog jutra dođe jedna fina devojčica i preko reda i on kaže, izvolite preko reda. I odatle spukla ljubav i oni se izbrišu i u stvari nisu izbrisali i ostanu tamo dok ih bomba nije rasturila. U stvari bomba je pala na očevu Buregđinicu i rasturila sve. Od tada više nije bilo nikako razloga da se ostane tola. I onda je mama je bila trudna i morali smo, u stvari oni su morali da pobegu negde, da se sklone. I mama je imala jednu sestru u Sofiji i tu smo došli kod nje i tu se ja rodim. Posle tri godine do Niša dođo smo i onda od Niša Čala imao jedne neke fine prijatelje, kaže, idi u Beograd. Koji tad Beograd je uvek bio Beograd, uvek će ostati i svi su onda bežali tamo. I dođem tu na Staro sajmište, Ropstavska ulica i tu sam bio do jedne, bili smo prilično dugo. Ali sam bio nestašan dečak. Nisam pušio, nisam pio. Iz izvesnih razloga, ali kad sam išao da pomažem Ćaletu u Zemunu, je bio u Prvomajskoj, imao, dobio trafiku od duvana jer je bio invalid, posle bombe mu je bila noga amputirana i srećom tako i onda kaže, sinko, jel ti pušiš? Kako nisam zapalio. Kako cigare mi nestaju, gledam ja, nemoj da me foliraš. Pa je Ćale za moje drugare. Nasmeje se, maturi. I tako je bilo prolazio, ma nisam ga slušao uopšte. Jer, on je bio na poslu, mama je radila da bi se izdržavala, došle su dve sestre u familiji.
Ona je prodavala burek na željezničkoj stanici pod obiteljskim autobuskim stanicama, dok je ona pravila i radila kao čistačica, prvo u jednom delu, posle u jednom građevinskom preduzeću, rad kao kuvarica, i to je bilo malo bolje. Ali i ondje nije, kaže, daleko od očiju, daleko od srca. Nije ništa mogao, premda je hteo. Sećam se jednog dana, nisam ga slušao, dobro, ponekad je batina bila zbog nekog finog vaspitanja, da je to je, ne znam da li danas ima, ali to je bilo tako. I onda mi jedan spakuje kuferčić preko starog mosta na Savi, kaže, ajde briši sina, ne mogu više s tobom. Ja dođem do pola mosta i kaže, šalim se. Vratimo se, ali priča, naučio si sa mangašima i tako je ostalo. I tako je bilo, nisam bio lopov, kriminalac, bio sam čestit isto koji on. Nikad nisam pio iz jednog razloga. Ova je knjiga fantastična, to je za našu omladinu da vidi kako je bilo, kako je Novi Beograd bio, kako je sve. Ali jednom prilikom se maturi jednog zimskog dana vraćao baš nedeljom, subotom posle zatvaranja trafike i onda vala je cugno jedno, pošto je imao drvenu nogu, i onda je, tačno je na autobus naišao i on je teo da pređe ispred, prođe pre autobusa i oklizne se i padne. I ja sam tu u blizini se našao i kad sam čuo neko ono škripanje guma, dodaj mator. I hvala ovom čoveku i pucao tim matrom po ruku i dođe, odvedemo ga, odvedemo ga kući i on posle kad se kaže imam strašnog sina. I od toga sam rekao, nisam nikad ni pio, kaže, da se ja nekad napijem ili da probam nešto, nikad u životu. Zahvalan sam oču, ne zbog toga, nego što je ostao živ. Tako. I to je moje bilo do sada. I nikad više neće biti to da cugnem nešto ili ne. Najjače piće mi je kisela voda iz Aranđelovca ili obična česmovača, odako, izvinite. Da. A kada ti upoznaješ Čitakovića? Čitaković je, mi klinci sa Starog Sajmišta, mi nismo bili njegova deca, njegovi klinci Starog Sajmišta, mislim, još uvek je tu, nekoliko redova. Ja sam kao klinac, voleo sam da gledam kad lesla, imao je fini čamac i veslo je, do Dunava, uz Dunav, uz niz Savu i to sve. I onda bi, ja sam teo da bilo. I šta sam radio, posle takih treninga i onda sve, nije njemu trebalo ništa, on je bio veliki čovjek, ali ja sam mu preko puta, baš tu gde je on veslo, bašte u Starom Sajmištu bile rodne voćem, sve, od radnih, ranih trešanja do kasnih dunja. I on je obožavao voću jer ga osveži to, i ja skinem košulju, prebacim po ogradu, preskočim i natrpam u košulju kao mericu. I kad izađe, parkira čamac kod jednog finog čikice, zvao se Čika Nikola, on je čuo taj čamac i to njegovo stvorište čamce gde je bio, baš je bio kod željezničkog mosta, jedno 300 metara od željezničkog mosta tu kod reke. A onda je to bilo sve žbunjevito. I onda sam ja tako danima tako sam radio sa Debelim. I mi se znamo od moje 10. godine, ali Čita je Debeli nekoliko stariji oli od mene, mislim da je 6 kvrge, i zavolio me. I Bulka i Bulka. I svugde, i pratili smo, išli smo zajedno. I jednog dana nisam znao da plivam i zna on i kaže, ajmo na Savu da se provezam. I on kaže, ajde Bugare skoči, kaže Bugarine, onda mi je tepo, to me je godilo, a znao da sam Bugarin. I kaže, ajde, ba šta se stideš? Rekao, ma ne stidim se, ladno voda. I on me drpi i bum, unutra u Savu i ja počnem da se davim, on skoči samo pumaju i nazad u čamca. I od tada sam počeo da učim da plivam, u stvari nisam, nekoliko puta još me bacio, onda sam naučio. Hvala moj.
I onda smo se družili, bili smo, mislim, nerazdvojni drugari, sve dok nisam pošao u Švedsku. Naše prijateljstvo se nikad nije prekidalo, ali stvar je u tome da nije bilo Debelog, ja bi možda završio negde kao i svi ovi drugari koji su trenirali kod Debelog. Nema veze ko si, šta si i odakle si bio. Važno je bilo da održavaš trening, a na njegov trening broj jedan je bila disciplina. I onda, momci, hvala vam za danas, a momci njemu odgovore, hvala i veme Čikačiro, vidimo se sutra. Tepao je svakome, čak svojoj majci, braće, ocu, otac je od... Persirao. Debeli čitan, da. Da, da, da. On je svakom, ali niko nije znao, dok ja nisam, mislim, posle ispričao. Uvek što mi on rekao, ja sam to smatrao kao našu tajnu njegovim psihološkim pokazivanju očiju, ruku i sve to. Nema problema. I to sam ja zadržavao, te tajne, dugo, dugo, dugo. Ali su svi znali Bulka. To nije, mislim, niko nije osmeo da me dirne. Premda nisam ja bio neki džgolja se. Kad ja odem kući posle njegovog tog voća i te i veslanja, onda sam ja od konzervi napravio tegiće, one konzervi su bile velike, prazne konzerve od sira, ono kačkavalja što smo od Amerikanaca dobivali, i onda štanglu i napravim one. I iza kuće ima i sluka tu, lakav sam bio, a najbolji i najveći moj suport, navijač, bio je Monćale, Cvele. Sve imao u toj knjizi. I to je sve zapisano. Htio sam uvijek da bi, nikad ne bi, sigurno i nikad ne bi niko postao kao Debeli, samo jedan je on bio. Ali sam radio šljako, trenirao, boksovo, trčao pod još više nego ikada. I ostalo je tako imidž. Šta je bilo posle dalje? Ja sam teo da odem preko grane, ali nisam služio vojsku. Premda sam morao da idem u vojsku jer su me jurili. I tu je Debeli učestvovao i imao je svoje burgije da nisu bušili ni kroz beton, ali imao je svoje ljude. Kod njega su trenirali svi. I glumci, i pevači, i profesori, legende, i svi znaju ko je Debeli, ne kao Debeli sportista, nego Debeli kao čovek. U to vreme naš Miško Mercedes, naš fin, otišao za Pariz. Debeli mi je sredio pasoš i sve preko njega sam, jer bio sam već 23 kvrge i morao sam maskare, ali on je to sve sredio. Imao je poznanstvo, ne pričam dugu priču, sve piše u knjizi. I ode Miško Mercedes prvi za Pariz. Pariz je onda bio najpopularniji bar među nama klincima, mladićima. Zašto? Jer se pročula pesma, kaže, priča, odeš za Pariz, mi smo bili klinci, vrhunski mangaši, baš smo se pravili kod nas. I kad tamo je bilo, kaže, u restoranima finim dolaze buržujke, lovatorke, matorke, pretisnu taster, kaže, oći ono klinca odamde, zove ga i ide s nama. To je bilo najpopularnije, najdraže, i zato je bila Francuska Pariz broj 1. I ode Miško tamo, mesec dana posle što je otišao, dođe jedan paket kod Debelog na poštu, baš smo bili prijenuli ka Savi. I on kaže, ajde Bugare, kad mi je govorio Bugare, uvek je bilo nešto pozitivno. Kad mi je uvek govorio Buki, tepao mi, onda je bilo još bolje. Ej, idi Cvele, kaže. Onda sam znao da nešto u pitanju. I ajde, podignemo mi taj paket. Paket je bio jedna
kutija od cipela, velike cipela. Kaže, i dobio, odanio mi paket. I otvorimo paket nedaleko od pošte koja je bila na Zelenom vencu, kod zelenjaka. Debel je samo pogledao paket i pogledao mene, kaže, e, naš crni Miško, u pakete je ocenčena glava bila Miška Mercedesa. On je bio prgav. Te prgav je bilo. Čim mu nešto, odmah je palio. Nas je debeli stalno razdvajao zbog nekih riba. Taki smo bili, ali smo bili prijedni. Kaže, Bugare, ja sam imao vizu viziranu koju on je sredio pasao za Francusku. Idi, kaže, kod Đoleta na šalter broj 1, u Brankovu ulicu je onda bilo pasoško odelenje. Šalter je bio jedan specijalni šalter koji je radio na preporici Debelog. Idi kod Đoleta i kaže mu neka ti dopiše za Švedsku. Odeću Debeli u Švedsku. Idi, ja ne želim da mi prođeš ko naš Miško. Evo da kažemo gledalcima kako je Miško prošao. Dakle, to je bila ona čuvena afera Pompidou, odnosno Alain Delon i čuveni Stevica. Stevica Marković. Da. Bila je ta afera, ali bio neka specijal... A Miško je bio drugar, dakle, i Stevićin. Da. On je potišao putem njima. Prema njima. Međutim, mislim da niko nikad nije saznao kako mu je osečena glava. Niko nikad nije saznao. Ako bi neko saznao, to je bio Debeli. Jer on je te rane sve okusto otpratio ko poštanski sanduk. Idi tamo, ovaj će on sedi sve. Debeli je bio svetinja. Čim neko kaže, on svak je činio za sve, za Debeli. E sada, niko nije saznao, priče su takve, ali Debeli bi mi sigurno napomenuo, ali mi je rekao, znaš kakav je naš Miško bio prgav. Oni curili su mu u mišići iz njegove, on je voleo žutu majicu da mu se sve vidi. Ali kaže, sigurno se je prga bio i dole nije ništa, nisi ti niko bio, to su sve šljakali drugi sistemi, noževi, puštolji, ma svašta, samo da te uništi, ko si ti ovde došao da se kabadahišeš, ti si samo dečko sa Save bio tamo, ovde nisi niko i ništa, Debeleva je verzija bila taka, nikad se ništa ne zna. E, kaže, Bugare, i ja šta ću, ja odem tamo. Preko što Debeli za Švedsku? Švedska je zemlja, jedina zemlja za tebe. Zašto? Pošten si, uvek si dolazio u minuti, uvek si radio ponove, što nisi bio i slušao najviše što god nekog treba roditelje, ali ja sam te zavoleo zato što si takav bio. Takav je bio i Miško, ali on je loše prošao. Vi ste bili lafovi, frajeri, šta da kažem. Žene su jurile za nama zato što su trebale da imaju neko koji me čuo zaleđeno. Dobre ribe kao, na primjer, Batina sestra Sunčica, Bata Kamenog Sunčica. I ona je bila kraljica. Niko nije smio da je pogleda kao neće. Mi smo bili dobri drugari. Među drugarima nikad niko nije. Bilo je poštovanje. Poštojemo, sestra moja, tvoja ili devojka tvoja, ona. Nikad se nikad nije mešao u to. Ali zakon je tako bio. Da je Sunčica bila kraljica, boginja i lepa kolutka. I kaže, Bugare, kad dođeš u Švedsku, jurit će te trebe, one šveđanke, jer oni njihovi plava, oni mlakonci, to sve, oni su sad samo jure strance. Nemoj da brineš. I poštena zemlja, i ako se držiš njihovih pravila, dobro ćeš proći, nema zime. I rekao, Debeli, što pričaš, to je samo san i bajka ili šta sve. Dobro, to je drugi deo, mislim,
kad sam pošao Pešogranu i sve, ja sam ga poslušao i svakako sam shvatio zašto je to mislio, jer sam sigurno moja se sudbija ne bi, ne znam šta bi bio, kako bi prošao, nikad se to ne zna, niti ja, ni ja. Ali on je pretpostavljao, ja se nisam puo, pravio nešto, ali negde bi naleteo. I zbog toga je tako i bilo, ali mi smo i dalje ostali tu prijatelji i prijateljstvo je ostali do, dok je debelima normalnim putem nas ostavio, šta će to nas sve čeka. Ja sam jedini Mohikanac, ne Mohikanac, jedini tog doba, možda ne istima još nekoliko, ali nije bilo nikoga kod Debelija drugo. Priče su priče, svaki ima svoju priču o Debeli, svaki ima svoje doživljaje, fantastične doživljaje. I onda sam čitao tako i sve, i onda sam razmišljao i na kraju sam hteo ne da se odužim Debelom, ne da se odužim meni, da se odužim nama, jer znam njegovu priču od malena. Mislim, druženje i sve, i znali smo toliko da sam ja postao lični prijatelj njegove familije, brata njegovog, mame njegove i sve tako, familiji njihove, mislim, brata njegovog, brat mu je bio šef Jugoslovenske ratne mornarice, bio stacioniran na moru tamo i bio kapetan svih. I bio bi super, ali bili su različiti, kao dva prsta. Mislim, svaki ima svoj život. I tako smo. Ja sam ga, nažalost, i hvala mu što sam ga slušao do krajčine. Kad sam napustio zemlju i mi smo i dalje ostali, prijatelji, verni prijatelji. Ja sam imao takve prilike i mogućnosti da sam ga svakodnevno zvao telefonom s mog novog posla, koje ćemo sigurno doći do toga, jer mi je centrala telefonska bila otvorena danonoćno. Čitaković je radio kao obezbeđenje, odnosno radio na ulazu Doma omladine i tom posle. Prilikom... Da. Da. I tom prilikom su ga pitali, hteli su da rade s njim intervju i on je rekao, nemojte, ja sam klošar. Kao, ima mnogo ljudi kojima je bitnije, odnosno s kojima je bitnije obaviti intervju nego sa mnom. Fantastičan odgovor. On nikad nije bio klošar. Ne znam da li ga vi znate ili da li si ga ti sreo. Kad bi ga vi videli ili kad bi ga ti videli ili kad bi ga čovek video onako ošišane glave, ovako krdosija, uvek imao zelene kratke pantalone koje su vremenom izbledele i kad bi ti kaže klošar, nikad niko ne bi rekao šta je taj gospodine. Uvek mi je rekao, kaže, Bugare, nemoj nikad nikog da pocenjuješ život. Vidi šta ja radim, vidi kako me majka vaspitala. On je vi, ti, on je kod tebe, preko tebe. Gledaš ga u oči, možda ga pročitaš. Nikog ne pocenjuj. E sad, da bi se on otresao tih ljudi, sve mi je on to priča, kaže, jebi ga Boga, on nikad nije psovo. Ali ja znam ga, nikad u životu nije opsovao i rekao ono u PM ili kakav si klupko, KKKR na kraju, c, nikad nije to bio tako vaspitan. Nema, zbog čega su svi ti ljudi dogodili, zbog čela su svi želeli da im ne i da se slikaju ili neko nije to prilazio. Krišao sam ga s njega. Jednom priliku kad sam ja pio preko, on je baš to što si spomenuo, radio u Domu omladine i Dom omladine je bio to, svi znaju šta je bio Dom omladine. Zašto? To je bila mir i tišina. Nije bilo tuča, nije ništa. Oko njega su sve bili, kako se kaže, ne znam što su bile gorile, sve jaki momci, ali pošteni.
I onda dođem jednom to u tim pukim slučajem, posle 13 godina tu dođem u Beograd, srećnim, doći će ovale te priče. I ja se poklonim posle večere, veličanstvene večere, pojavim se deći nego kod Debelog. I ja došao na vrata. Reku lovu, kad ćeš ti da uđeš unutra? Reku, treba mi Debel. Pocenjuju te ljudi, imaju snage, imaju moć, imaju zaleđinu, ali takvi su vaspitani još od jedinstva i nisu imali, zaštite su imali, ali nisu imali, mislim, čega da se plaše ili nešto. Pa rekao, ja vidim Debeloga, Debel je sedeo, ne znam da li znaš, i da li si bio u Domu omladine, on je sedeo u ćošku tamo, ima i svoju zastaklenu kancelariju, gde nije bilo zvuka, ovdje. Rekao, vidim ga tamo, rekao, ja ne idem odavde i nemojte slučajno da me dirnete, nego ja vas lijepo pitam, fino, čovečanski. Ali, neće oni nisli, rekao, pozdravite ga od Bulke. I oni od jedan njih ode, nemoj da promašite. Ko? Bulka? Unesite ga kod mene. Kakav je to bio čovjek, ovi kaže, gospodine, izvinite. I oni me uznesaše kod Debelog. Jedna priča. Da li tačno da je on, kada je bio cirkus u Beogradu, da je on ispunio sebi san da bude dreser divljih životinja u cirkusu? I da je čak vodio slona po Beogradu? Slona je... Ja nisam bio tu, zato što nisam, ja sam zbrisao posle toga i on to nije bio, mislim, u moje vreme nije, inače ja sam visio o njemu, mislim, išli smo, naše šetnje su bile, mislim, strahovite, ali uvek na treningu mi je, kaže, vidi ovog slona u pičku, mati, izvinite, vidi ovog slona, ali nema veze što je on slon, on dolazi kod mene i drži se discipline. Ko je on, šta je on? To je bila njegova reč slon. Druga reč je njegova bila koju ljudi ne znaju. Bizoni. Bugare kaže, vidi ove mi, moje bizone. Ja ih volim. Da. Jel govori ovde ima 200 godina robije ili tako nešto? Da, 200 godina robije. Nisam to čuo za 200 godine robije sve, ali se sećam, kasnije je on, kad je napustio Radnički, u stvari Železničar, klub Železničar, onda je prešao u sportsko društvo Radnički i tu su bili njegovi rani drugari i te sve, i tu je napravio džumbus. On je postao tamo skoro gazda sa galmnim gospodinem Kecmanom, današnjim doktorom Kecmanom, otac, i oni su vodili klub Radnički. Posle toga je on, posle karijere, ostavio Radnički i nastavio svoje profesionalno da trenira sa ostalim njegovim momcima, koje su privukli gledaoci, ljudi, njegove treninge pratili su svi i stalno. I šta da kažem o tome, i on je poznat, ostao po tome. A to što je on sebe nije ponizivao, nego to je on, to je njegova bila izreka da ne bi nekoga, na primjer, da kaže, vidi ovog slona. Od tih jednih momaka, jednih čuvenih momaka što je bio gosti kod vas na televiziji, ne volim da ogovaram ljude, to su njihove stvari. Kaže, vidi ovu volinu. Ali šta ću, Bugarine? On je moj klinac, isto koji ti, na neki način. I to je bila njegova, on je nije direktno ljudima teo nešto da kaže, nikad u životu. Ali nekom da se izrekneš, ko bi me tamo rekao, ko bi rekao tako nekome, možda i neke vrste osvete neko na taj način, ali on i meni sve priča. Sve znamo tim ljudima. Znači, za jednog našeg gosta, koga je trenirao, rekao je da je volina.
Ne, debeli je rekao, debeli je meni rekao, za mnoge, on ih je tako, voli nam, ovaj je klikeraš, vidi ovoga, napravit ću ga šampionom, vidi onoga, kaže, on je telehranite, ali to su sve strasni momci s asfalta. Jedini, i ti si jedini moj klinac tog crnog, zacajanog asfalta, zjagrenog crnog asfalta, koji ja ne želim da prođe kao mnogi što su prošli kasnije i odveo me na pravi put, Aco, ne mene, nego sve nas, koliko nas je bio posloje na pravi put, događajima, kakim događajima, kakim stvarima su se oni bavili, to debelog nije interesuo, premda je sve znao. Kod njega su svi dolazili i kaže, kako se koko gospodina Popa prečešćivali. On je bio sve poverljiv, nikad nikome nije ništa govorio. E, to je bilo, njegova izreka je bila. Jednog dana, mislim, debeli je bio na treningu negde i otišao je u Suboticu da rve na jedan meč sa gospodinem Cucićem, Culetom. On je bio poluteškaš, a debeli teškaš. I Cule mu je bio najbolji drug. I otišli su na meč i kaže, Buki, pogledaj Kevu. Ja sam volao da odem kod tetka Buke. Šta sam ja radio kod klinac? Ona je obožavala mene što sam ju ja svaki put kad sam došao doneo jednu sakciju cveća. A moje te fine sakcije, ruzmarin je bio poslednji koje sam dobio, doneo, ja sam otišao do pašte sledećeg dvorišta tu u Narodnog fronta, jer to je sve bilo onda otvoreno, nije bila kapija zaključena i pozajem kao one sakcije odnesem gospođa Vuke, a ona me obožavala, kaže, Bulko, niko mi te ne dolazi, ti si jedini. I onda kažem, a zašto vi mene, gospođe Vuko, zašto vi meni terpirate? Nije to u redu. Mi se znamo dugo godina, ali mi je interesantno zašto vi Milkanu, ona ga je zvala Milkan, moj debeli, zašto vi njemu presirate? Zašto vi Baji, starijem sinu, tako presirate? S najama, drugima, svakoma vi. A debeli vam uzraćao isto. Mama, vi ćete danas tako, pa da, Milkane, ti ćeš tako ili vi ćeš tako, nikad nikad. I ona mi je otkrila, kaže, od mog djetinjstva njeni roditelji su bili, svaka im čast, kako mi je ona pričala, profesori, direktori, nastavnici, i ona je bila nastavnica i pokojni gospodin Dragoljub, isto nastavnik, kaže, naš su roditelji tako vaspitali, to je poštovanje čoveka, svakog čoveka, smeš da mu pogledaš oči i obraz ti je čist i smeš, to je velika stvar biti čistog obraza. I objasnila mi je to. Kaže, zbog toga, tako sam ja kao debelo, kao klinca, spetavala i on mi je tako vraćao, svakam u čast. E, to sam, da. To mnogo mi je pričale, samo drugo. I onda je ona tog dana, zadnjih put, kad sam je odneo taj ruzmarin, i onda kaže, ajde Bulko, Bulko me zvala, ajde Bulko, vi ste kršni, premesite ga vi na našu terasu. On je stanovao u Narodnog fronta u ulici, na petom spratu, 38. S druge strane imao pogled fantastičan na ceo Beograd, na reku Savu i mesto gde je trenirao posle karijere. I ona kaže, to je njegov život. Ali kaže, Vulko, vidi ovaj miris, nije da me one svestio, kaže, vredno je da popijemo čaj. Tako se priča. Zato što debeli je otišao na ovaj meč i nadamo se da će pobediti Cucića. I zaželjali smo mu sreću. I to je bio naš poslednji rastanak.
Da. A, inače da kažemo i ovo, dakle on je trenirao i Ljubu Zemunca, i Kristijana Golubovića, i Aleksandra Kneževića Kneleta, i Vasa Pavićevića, i Luku Đurovića, i Đorđa Božovića Gišku i tako dalje. Jesi li ti upoznao od njih? Sve momke, nisam ove kasnijih godina posle, ili ja sam zbrisio ili otišao, ili hvala debelu što me poslao na pravi put. Ljubu Zemunca, da li si upoznao? Tako da ne, kako ne, ne. U baš to doba smo bili ovako prijatelji, kažem, i ono, posle toga šta se s Ljubom Zemuncom desilo, svi znaju, mislim, to je priča, legenda, ali kad ja dođem kolima tako iz te moje Švedske, i kaže, i onda ga ja, onda ja samo mu svirnem, on s petog sprata na prozoru kaže, Bugare, ja silazim dole. I onda on dođe i to bio je tačan, i onda kaže, i rekao, gde ćemo da... Max, ja sam ga zvao Max, u knjizi to piše, i zašto, doći ćemo možda do toga. Gde ćemo, debeli? Kaže, piči u Zemun, na moje mesto, kod Ljube Zemunca. Kaže, gledaj ga u gardu, bre, šteta, gledam ga, stojimo pred njemu, ko da je živ ovde, sparinguje sa mnom. Ne znam da li ste bili, videli ili ne, ali videli ste nešto. I nikad nije, mislim, zaplakao ili nešto tako, ali se osjećaj po govoru, po priči, po melodije priče. I ništa, budemo tamo, kaže, piči nazad. Kaže, parkiraj ovde, kod Kameničke ulice. Ajmo malo pešaka, ajde. To su bili naši razgovori kad smo sami pešačenjem smo išli celim gradom iz treninga sve. I tu je bila jedna semenjarnica, aj svatimo, tu i onaj semenjar je imao poštovanje i kaže, zna, el normalno debeli fišek čega, kaže, da kikirikija, mirišu debeli samo za tebe. A ja sam dobio semenke, ali nema veze, ja sam voleo to. I to je bio naš rastanak uvek, celo vreme smo išli nekim ulicama, što će možda doći do tih pričica, ali važnih, jednom vreme važnih pričica. I tako je bilo naše druženje stalno. Nerazdvojeni smo bili, uvek smo znali, ili ovde ili onde, ali najinteresantnija priča jednog klinca malog, debeli je voleo pasulj čorbasti bez mesa. I ja isto. I onda smo, i bio jedan mali restorančić Prizrenac, baš kod zelenjaka na čošku, i tu je bio taj ono, sednete tu i gledalo je ta ovako ko ovde što ja gledam, na vaše ovaj motiv pozadi. I on vidi se ugledao, ali ovaj mu, naš drugar, taj što servira, uvek metne jedno rebro, suvo rebro, znaš zašto, i stavi klopom i panjunim, da, pa tebi li voleo panju, ono, vruć, hleba, i onda tu sedemo, ali jedan klina ciga, i on je uvek, kao prikradeo se, on nije bio klinac i ne zna šta ovo ogledalo znači. I onda samo ovako, i čapne, debeli namerno se okrene prema meni, i on čapneš dva prsta, i kao da zviše, kaže, cigo, evo ti malo panje, idi na, hvala ti, izbriše. To je bilo naše mesto, bez toga nismo nikli čorba spasuljevija. Da, a Ljuba Zemunac? Ljuba Zemunac, ja se nisam družio sa njim, ja sam, mislim, prešao preko i sve. On je imao svoje favorite. Jedan od tih je bio Ljuba Zemunac. Da ti kažem to što je bio, on je bio njegov najveći favorit. U stvari, kod njega on je imao svoje buduće favorite. I onda je, Ljuba Zemunac, znao sam ga kao fino dečaka, kao i što svi su se dolazili i to se desilo, debe mi samo kaže, nažalost, na ćošku tom i tom bila je pucnjava.
On je jedini čovek u Srbiji ili našoj staroj Jugi u tom vremenu, jedini je čovek koji je svakodnevno odlazio na groblje. Svakodnevno. Jesu se svakodnevno dešavali ti slučajevi žalosni i sve. Šta je njegov fazon bio? Nikad se nije zadržavao. On je među gomilom ljudi uvek stajao na vrhu negde i tu je s vrha sve video. I to je bio njegovo hvala tim finim ljudima, dečacima. Glupo je pričati za mene o tim herojima. Heroj treba da ostane heroj, nema veze ko je bio. Glavno je on bio i ti ostali ljudi su bili naši vršnjaci, isto naši puleni. Gde možeš ti nego gde crniš? Ali tako je ponekad to. Takva je bila priča. Imao je, znao sam te ljude, da ih i ne govoram, ali ako ih i nešto rekao, sve je samo bilo pozitivno. Osim toga, Bugar je vidio ovu majezgu, ali on se drži pravila. Da, a Đorđe Božović Giška? Giška, znao sam ga iz njegove priče, ali ja sam bio zvisao onda. A takođe, dakle, kad pominjemo, tu su bili i Vaso Pavićević, i Luka Đurović, i tako dalje. Ti si otišao u Švedsku... 65. Da. To je bila, dakle, kažemo, zemlja, i dan danas je taj neki simbol, ajde kažemo, tog socijalnog blagostanja. Ipak, Švedska je zemlja u kojoj je bilo, koja je upoznala nas i ne samo kroz ljude poput tebe, koji si stigao do kraljevske porodice, već i po ljudima koji su bili na drugoj strani, koji se bavi kriminalom, svakako Željko Ražnatović Arkan, koji je tamo bio, kažemo, došao je 74. i brzo je osuđen. Međutim, on je posle 4 godine pobegao iz zatvora. Ime mu je. Nisam čuo ime. Da, Arkan. Da, to je bilo ljudina. Šta se u Švedskoj govorilo o Arkanu? Među nama je Arkan bio Arkan, koje što je bio Arkan i kod svih nas hero. Heroj. Na svaki način. Zašto je bio... Stvorio je ljude oko sebe, šta je on radio sa njima, kako je on radio. To mene ne interesuje, nisu moje stvari. Ja sam ga cenio, znao sam ga kao Arkana. Šta se pričalo o Arkanu? Ako moram da kažem, ne bi rekao, smatrali su ga Švedi, policija, smatrali su ga mafijašom velikim. Koje on imao u Švedskoj drugare, mog velikog džentlemena, prijatelja Joksu. On je bio džentlemen i po. On je bio šef podzemlja, svakako. Ali on je imao kliker i znao zašto je bio šef podzemlja i zašto je dobio tu slobodu od policije. Ko to ima tu privilegiju? On nije bio u zatvoru. Dali su mu čak i blindiranu mečku da ga niko ne iskosi. On je bio Arkanov prijatelj, kako vi svi drugi znate. Ja sam ga sreo nekoliko puta u restoranu kod našeg jednog zemljaka Miše Čulafića, kod njegovom restoranu koje se zvao Zamak. Ali kad su počeli, kad je on otkupio taj sa, mislim da je bio Bata Divljak, i onda su ga svali Zamak sečenja, krvavi zamak, i tu su samo Finci, posle dolazi, tu sam se u Arkana. On je bio lafčina, nije nekog onako poznao, ono šmekerski te pogledao, šmekerski je znao ko je. Nema veze ko si bio, uvek se te kroz neku priču neko se negde spomine. Ja kad sad gledam ko de me sve spominju, ako, hvala im. Šta se ljutiš ako te neko spomene u knjizi, kako te spomenu, to je njegova stvar. Ja sam srećan ako me neko spomene. E sad ko zna, ja sam znam sebe,
I nisam zbog slave, meni je sada 8 banki, meni ne treba slava, ja sam radio ono što sam poslušao Debelog. I tako su znali ove ljude koji su bili ne samo od njih, nego i sigurno su ih u našoj državi tako isto zvali ili tretirali, bar izvesni ljudi. To je njihova stvar. Uvek su prema meni bili onako fair, zdravo, diplomatski. Ja se nisam ničime bavio, imao sam moj posao. A on je pobegao iz zatvora. Kako se izveštavalo o tome? Šta može se da kaže? Imao je drugo najboljeg Joksu. Jednom prilikom dok sam ja bio već malo, Joksa je bio poznat i snimao sam sa šefom policije Švedske, kriminalaca, i on kaže, Jugoš, onda su nazvali, ja sam Jugoš još uvek. Kaže, kako si Jokso? Rekao, meni, a kako je kod vas? Džentlemen kod mene isto, i kod njih. Šta ti priča, šta ti jedna reč znači, šta ti znači ti sve. Kako imaš srce da ogovaraš takve ljude? Treba ja nemam šta da ih odgovaram. To je sve bilo zahvaljujući Debelom, na koji neki način, to sam negde neko čulo, pročulo, ali ovaj bio je pulen Debelog, ali nije znao kakav pulen. Ne, spominje se, gleda se, vidi se, ti si video, si ga i čitao. Ja sam zadovoljan, ponosan sam svim tome. Šta su oni imali svoj život i kakav su imali, svaki ima svoj život i put kuda će da ide. Premda je Debeli svakome tako kao i meni. E zato je ova knjiga vredna i tu ima sve. O svim ti ljudima, svi su ti spomenuti, svi su da je i mene posle ove knjige sa svih kontinentama zovu i kaže hvala ti što si ovu knjigu izdao, održavaš jedini ono što je Debeli nama svima mislio, ali ti si bio njegovi večiti dečak. To su one priče koje ja uskačem, izvini. Da, nema problema, čak i Arkanov prijatelj Giovanni Di Stefano je bio u zatvoru, međutim njega su spasli, dakle izvukli su ga iz zatvora, dakle Slobodan Kustovski Kole i Arkan, znači oni su zaista bili tamo pojam, da kažemo, snalažljivosti i svega. Pojam jeste, pojam ostaje uvek pojam, idol naš, ali za mene uvek idol ostaje i idol. Ali dovoljno je te reći da Joksa je bio onaj koji ih je u stvari prihvatio. Gde su oni s te što radili, stanovali, to je Joksa. Ko je bio Joksa? Joksa je bio legenda kod tih ljudi, najvažnijih ljudi, što se posle preuzimaju da bi obučili te ljude ako uspeju i to sve. Isto kao Debeli, što je, da ne kažem direktno, što je meni kazao, idi na šalter broj 1, sve si zove, samo ne možeš da spomeneš mi ono ime, kaže, Đole, promeni mi ovo, to je. Isto tako, Joksa je imao svoje fine ljude, gde ih imao, kako ih imao, to je jedna priča. Druga priča, ja sam radio jedan intervju sa Joksom, sam napravio, Joksa, i naš drugar zvao se Kokan Janić, zvao se Kokan Janić, možda zakada sigurno. I ona kaže, ajde Vule, idemo, kaže, na jedno mesto, imaš kameru spremnu i sve, nema problema. Ajdemo, napravimo intervju s Joksom. Joksa mi je posle tog intervjua napravio, Kokan je dobio te kasete, on je naručio taj posao naš, nije znao, znao je samo mene koji sam poveli i koji je znao da će to da uradi za Kokana, koje kanismo, mislim, i beogradski jarani i uradili smo to. Kad se završio taj snimak, on je imao pljuge svugde. Ja mu kažem, koliko imaš pljugare, svaka ti čast, a zašto? To je jedna druga priča, doći će ne.
I rekao je, imaš neku viška, zezali smo. Imam. Evo ti ova pljugana na drugarski način. Seti se samo jedne stvari. Molim te, nemoj da ga upotrebljavaš, a kad ne moraš. Ja sam tu pljugaru sa 20 metaka čuvao u mom ormanu, gde god sam stanovao u kutiji sve, dom je sve čišćenje, ovo mast, održavao 30 godina. Nikad, nikad nisam uveo, uvek sam se držao njegove reči. Nikad se kaže Bugare, Bulka me zove, mi smo bili diplomatski, fino, lepo, nikad nismo diskotili one, ja sam uvek odlazio u kafić sa nekom, s nekim ili tako, šta želiš, izvoli. Ne, ne, reku, ja vodu pijem, ali ako i ona košta, neću da me srce grize. Ali, i tako sam uradio do jedne situacije, što sam odradio, sigurno ćeš ti da mi o tome pitaš, jer to je važna stvar. Tada sam spremio moju pljugaru ovde za pojasom i rekao u tom delu što sam odradio, taka je švedska demokratska zemlja. Rekao, da će policija da me koka i sve, nikad je pošten čovjek. I to se desilo, taj događaj na jednom mestu i dođoše gorile, šest onih namaskiranih policajaca, ovoliki su kršni, visoki, crni, naoružani. I tu su me, a ja nisam ponovo pljugao, nego sam ostavio kući, na kraju mi žena kaže, nemoj cvele, šta će ti to, i ostavim. I ostavim kući, a tu sam trebao da upodrabim baš taj pištolj u samo odbrani. Ne bi ja niku niti ranio, niti vršao, ali pucao u onaj znak, stanite, nije baš tako. Tad sam ja teo i oni su me onesvestili i spasio sam se života, jer sam izdržao taj njihovu metodu. Bio sam totalno otkačeno, sve neosvestio sam me. I odvukli su me u policijska kola i oterali me na jedno mesto gde nikad nisam pomišljao, a nikad ne bi ni pomislio da bi se nešto desilo tako s njih, od njihovih policajaca na tako mesto. To se posle na javnim novinama pojavilo 10 minuta i sve se zatajalo kao... Dobro. Da. To je bilo pre 15-ak godina. Ne, sada ne. To je bilo godine kad sam ja napunio 62. je to bilo. I onda sam ja otišao privremeno na penziju. Isto ovo da te pitam, dakle, kako ti upoznaješ Ulofa Palmea? Ulofa Palmea sam prvi put sreo. Nema veze što ko priča. Mene su u početku, kaže, vidi go, drkađija. Izmislio neke priče. Šta ću da kažem? Debeli mi uvek kaže, on je jedini znao svet. Kaže, Bule, fotografija govori svojim rečima, to je jedan monumenat, dokumenat, monumenat. Ja te sve slike imam, mislim te najbolje. Prvi moj susret sa Palmeom bio je kad sam, da je preskačemo priču, ćeš ti to posle, kad je red. I bio je kad sam dobio posao u televiziji, švedskoj televiziji kao stranac, ali imao sam dobru podlogu, možda je to duga priča, ali možda spomenem, i onda sam počeo da radim u švedskoj televiziji kao električar, premda mi ono što sam radio i pre toga je bila velika obuka, praksa za
moj, da se ispuni moj san. I u studio došlo, onda sam radio kao električan, na tom bilo je noćni program ili večernji program, to je svakog ponedeljka bio. I tu je bio moj drugar, gospodin predsjednik Palme, sa svojom, šta da kažem, kažu prijateljicom. Shirley MacLaine je bila gost kod njih u programu. Shirley MacLaine, valjda se neko seća nje ko je ona bila. Ona je bila njegov gost u Stockholmu kao gost, kao velika prijateljica, prijatelj. Šta su oni između sebe, svi su nagađali, ali videlo se, možda sve, to je njihova stvar, ali bilo je sve odrađeno fino. E, tu je bila moja prva slika sa Palmeom i tom damom. I tu smo se upoznali, pozdravili smo, potpisao mi se na slici, dobio samo autograf, bio sam sa srećom, gdje sam kad ikad mislio, pomišljano. Sastanci posle sa njime bili su fantastični. Hvala ti Bože i gospodine moj legendo Ćiro, što me uputio tamo. Sve se okrenulo ovako kad sam ušao, prešao granicu, došao do voza Malme, Stockholm. Tu je moj život postao neverovatna bajka. Ok. Sljedeći susret, mnogo, jedan od njih je bilo u jednom programu baš o deci koji su imigrantima, koji su dolazili s drugima, sa jednom finom indijankom i ona je intervjuosla Palme. Eto sam ja isto bio kod njih. I mi smo se stalno pozdravili, ruku je, a zdravo druže, kako je to sve. U Švedskoj nema vi, svi na ti. Tako je ostalo, tako će uvijek ostati i diplomatski sve. Tu sam ga sreo opet. Vreme je prolazio, srećao sam ga mnogo puta. Jedan značajan susret je bio fantastičan, koji mi je se urezao u srce. Bio je kad je naša delegacija, jugoslovenska delegacija, dolazila u vratila državnu posetu gospodina Palme u Titu, kod Tita, gdje sam ja isto bio tu. I onda su došli i hteli su da intervjuju gospodina Palme. Došla je ko ide tu u toj ekipi, nego sve najbolje iz Radio Televizije Srbije. Onda su došli ti ljudi, najbolji prijatelji poslove. I one kažu, sve si nam učinio, Cvetane, jer ja sam kod šefa imaju ugled i sve. I onda kola, ekipna kola, sam ih vozio svugde da treba. I ja kažu, pa šta vam Slavka? Slavko Budina se zvao, naš taj čuveni reporter. I Rakić Dragan, njegov fotograf, koji je bio lični snimatelj Tileta. Niko nije. On je jedini ulazio u direktora televizije Srbije Beograd, koji je imao ključ direktora, jer su bili drugari, da prođemo dalje. I onda kaže, Slavče, kaže, Cvetane, nažalost sve si uradio, ali ti to ne možeš nikad da ostaviš. Šta? Nismo dobili ni preko ambasade ništa, intervju s Palmeom. Dakle, nema problema. Kaže, što? Idite u Grand Hotel, najotmeniji, najbožurski, gdje se održavaju sve najveći momenti u istoriji Nobelove nagrade, to je Grand Hotel, najluksuzniji hotel i najbolji u Stockholmu. Idite, vidi, popite neko piće i javam za 20 minuta, nema zime. Što? Što, vidjet ćemo što. Nisu oni znali šta sam ja radio. Ja okrenem broj sekretarici, dobar dan, dobar, ja sam Cveta Slepča. O, dobar dan, zdravo, kako ste, šta vam treba? Ko treba nam to, ja objasnim šta je to. Kaže, čekajte, sad je ručak, vreme ručka. Idem ja do Palmea da ga pitam. Aha, kaže, o, jel možda dođu za 20 minuta? Imam ručak, provešit ću s njima. Ja odem kolima do Slavčeta i Rake, spremajte kameru, što?
idemo na intervju s Pamelom. Kaže, dobro, majedi, kaže, nije zezanje. Uzmite to i kola imamo, idemo direktno u njegovu kancelariju u ministarstvu, gde je sedeo. Kancelariju. I nisu mi verovali. A nisu ništa znali. Neke stvari ne možeš da pričaš. Ali su bile vredne. I kod tebe otvorio sam vrat i kažem, gde ćemo? Ajde, na intervju ima samo ručak, nekoliko je, 30 minuta će odrezi. Ok, je li tako, tako, da ponesemo šljivu? Ponesite, vidjet ćete ko je on. Dođemo dole, one se prepoznaju, ba, odrade intervju, pre intervjua, jako se desite bre, čekamo se, morali smo kontrolišemo u našu ambasadu i da ih pitamo, je li to istina? U ambasadi se nam govorimo, to je neko folija, ne kaže, tako istina kad mi ne znamo. Mi odemo napravimo intervju, on iz puni sreće. Kaže da mu damo ovo, šljivku našu, ono, vinjak je bio. Rekao, nemojte mene da pitate, samo izvadite i poslužite ga. On tako je, nikoga ne odbija na taj način. I on je dobio i to i slikaju se sa njim i sve. I on i prođe vreme tu, znate, on diskusija, ovo, ono, sve, i mi drugarski razgovor, i on digao noge na sto, sedi ko gospodin čovjek, da sad kopča sastanka i sve, i kuca na vrata se, kaže, gospodine Palme, već je prošlo 30 minuta posle vremena koje imate zakazano, moram da vas prekinem, tu se rastanemo. A oni, šta ćeš da prijesti Cvetanima? Ništa. Znaš šta da nam uradiš? Aj nam namesti neke ribe. I onda je bila Švedska seksualna zemlja po celom svetu. To je ona bila još uvek dan danas živio na taj način. Ja ih odvedim u Joksin klub. Tu su svašta radili. Šta su radili, to je njihova strana, samo i Slavče i Raka bili su prezadaljni. A njegov seksni klub je bio super, najbolji, najsigurniji, tu se dolazi i kralj i svi, i Joksini drugovi prijatelji. I tu se završa ta priča šta je bila sve ima u mojoj knjigi Purpurna reka, Ispoveg dečaka sa Save. A imaću je sigurno i to da predstavim i kako je sve do toga došlo. Da. A da li ste, odnosno da li si, evo ja sad, da li si upoznao braću Šoškić, Momčila i Momira Šoškića? Oni su bili prijatelji Ljube Zemunca i oni su bili u Švedskoj, Momčilo i dalje u Švedskoj. Pogrešio bi, ne volim greške da pravim nikakve, pogrešio bi nešto kažem, jer... Aco, prijatelju, ja sam se totalno, kad sam prešao u televiziji 67. godine, 70. tamo negde, se odvojio od svih nas, čak i od familije. Tako da sam, gde sam ja bio, po poslovima celoga sveta, nema veze koju sam struku imao, bio sam cenjen, nisam pio, nesam, vozio sam dobro kola, nisam pio, nije niko trebao da me budi pijanog, da idem na svoj posao. To je za Švedsku bio zamin, to je bilo i za švedsku familiju. Posle drugog njihovog odlaska na put, kaže, da je Cvetan, mi bez njega nećemo da radimo. E sad da kažem, i onda sam se odvojio totalno od svih. Jer nije me to interesovalo, znao sam ko su, a ne glupo bi bilo da pričam o nekome ko ne znam, o ničem ne znam, premda znam sve imena i nikad nisam debelo o takvim stvarima pričao, to nije bio naš razgovor. I tako da ja nikad nisam, pa obišao sam, zahvaljujući to mojoj disciplini, i debeloj prognozi da ću proći stvarno jedinstveno. I onda, tako da, kad sam završio moju službu i sve to, 17 godina smo sa ženom i ja odselili se na Tajland i uživali ono raj.
Sve da, to smo ulišli. To ćemo pomenuti sledećom prilikom, ali... Ali ne znam ljude, da ih ne... Da, evo, da te pitam za Ulofa Palmea, dakle, to je jedno od najvećih misterija. Tek skoro su izašle švedske vlasti i rekle su da je ubica Stig Engström. Grozno. Da, znači grozno. Ulof Palme koji je ubijen, evo sad će 36 godina od toga, baš na dan kad je dao je slobodno svoje straži i rešio da ode sa ženom u bioskop. To je bila tragedija za sve nas, a z mene isto srce bolelo jer sam ga znao i kod čoveka i kod predaja, on je bilo popravan čovek. I ja sam išao baš dan posle toga na snimanje to mesto i snimali smo, mislim, i sve. I to se ljudi okupilo. To je bilo grozno. Koga je ubio, sve se to zna, ali nikad nisu iznali javno. Njegova žena nikad nije saznala. Sve je preminula. Sve je znala. Ne, ona nije preminula, ona je još živa. Je željela Palmeova žena, još gospodin ima dva sina, mislim, ona je bila svedok, ona je bila i znala i sve se to znalo. Svi znaju da je to, ja ne znam, ali sam čitao da je to policija odradila na svoj način. Ko je šta je, sve se to zna, ali ni sad je bio, prošle godine baš, poslednja izreka i zatvaranje argumenta o Palmeovom ubici, premda se znalo, taj je umro. Da, taj se ubio u zatvoru, da. Kaže se da se ubio. On je umro. Mislim, nemam ja ništa, ja sam sa žurnalistima radio 34 godine. Svaki ima svoju priču. To su njihove priče, isto koji stoje moja priča. A zašto je on ubijen? Neki kažu zato što se suprotstavio američkoj invaziji na Vijetnam, kritikovao je tu američku politiku takvu i dosta se onako, da kažemo, izdvajao u odnosu na ostale političke. Na ostale. Pa zato što je on bio čovek i nije jedan čovek, nego veliki čovek, mislim, socijaldemokrata i svakako sledeg imaš neprijatelja i zavidnost i popularnost i svega. I to je bilo, pa dobro, znate vi šta je to bila katastrofa, ali sve te priče što ste u novinama i sve, čak i u ovom sudu poslednjem, to je ostaće istina koja se sve zna, ali neće da se javno iznese. Moguće je da se baš priča o toj CIA ili o nekim drugim grupama, na primjer njega je policija, deo policije, koju je on, na neki način ipak su bili protiv njega, isto su bili, nije ni možda i to ono ko se priča, da ga je taj policajac odvalio. Jer je on jedini znao cajta put, jedini znao toki voki, ovo sve. Glupo je da nam neki zaključak, jedino to kako je ove zadnje sudove, tačka je stavljena na to i sprem da su pronašli sve, osim pištolja. Da. Da li si imao prilike da upoznaš i najvećeg režisera, dakle, jednog najvećih režisera svih vremena u svetskoj kinematografiji? Nije samo švedski. Bergmana. On je bio specijalan čovek. Mojom profesijom se ja bio tražen od jednog producenta koji je tako popularan bio program iza kamere. Što znači, mi što radimo iza kamere su, ja sam bio najpopularnijih nekoliko godina dok nije moj producent otišao u penziju i znalo se ko će tu da ide da stvari iza kamere i onda baš taj film Bergmanov film sam Ulf Lindman, to je bila njegova favoritska glumica. Bili su prijatelji na koji način, a svakako on ne zaslužio ili on ne zaslužio. I onda sam ja radio taj film iza kamere. Sreo sam ga, svaka mu čast. Kod njega,
pogledu njegove oči, tvoje lice ili moje, nema veze, izvini što kažem tvoje, na, u lice, kaže, ovog odvojite iz moje ekipe ili više ne želim da je u mom prisustvu. Bio distrahiran od takvih ljudi koji su bio je disciplinovan, bio sve. U tim slučajima, tada je bilo to popularno, to je američki trik, ovo iza kamera, behind the camera, je sve, ti si snimao sve iza kamere, a oni su kompletirali pravim scenama iz filma, originalnim, koji je Ingmar Bergman odvojio da se nastavljaju ti nastavci koje ovo šta radi, koje šta radi, i on. Tu niko nije smeo kad kaže silence, every rehearsal, repeticija ili šta li je, kamera, klapa. Ma to je bilo, ma ni muva nije smela da se čuje, kamo li nešto drugo. I čim je neko prokršio to, ako nisu glumaci i njegovih favoritnih snimatelji to ekipe, nisi više bio. Ja sam imao to što sam, mislim, ovaj prisustvo o tome, toj legendi. Posle smo išli na ostrovo njegovo, tamo na Gotlandu ostrovo, gde je on imao svoje poluostrovo. Mislim, da je fantastično da je tu život živao svoj privatan. I tu je, mislim, pravio probna snimanja. Mislim, dobar dan, dobar dan. Imao je svoj posao, nije imao vremena za neke druge priče. I je vrlo disciplina, popularno što ne treba se priča, zna se ko je on bio i ko će ostati isto ko i ona. Ona je njegova favoritka, je bio fantastniča gospođa, dama ili zvezda, filmska zvezda. Kako si ti došao do kraljevske porodice? Pa još od malena, eto. Prvi susret sa kraljicom, bila je isto teka jedan, izvini, on se, zvali smo ga Ulf, Ulf je bio je kršan čovjek. Kad sam ja video tvoje intervjue i slike, on ti si me podsjetio na njega, jer bio je mlad i ja nemam baš mnogo kosica, ali nije zato nego zbog mode u Kini i sa kačketima. I onda pođem sa njim, i kaže, i ko će u tu ekipi? Kaže, Cvetan u ekipi. Svaki taj imao sam neke sreće, ili se neko razbole, ili se naroko, i pijan, i te onda, ja sam onda bio rezerva tada, rezerve su upadale uvek, i to je bila su mi otvorena vrata, Ufe kaže, znaš li gde ćemo Cvetane? Koji pojma nema. Pa kaže, idemo kod kraljice u dvor, u njegovu njenu prijemnu sobu. To se sve dešavalo kod mene, svašta je, nisam vero da poverujem, da idem kod kraljice. Prvu sliku s kraljicom je u toj njenoj sobi crna-bela sa Ufeom, kraljicom, koja je onda bila samo neko vreme kraljica, postala kraljica. Brali se brazilskog porekla, koja je živjela u Nemačkoj s roditeljama, koja je imala sreću ili nesreću, pa je upoznala njega na olimpijskim igrama u Minhenu, gde je ona bila voditelj primadona, i tu su se uspoznali normalno. To je bio kaos. Kraljeva familija, ko se s kime, u kojoj familiji, jedna obična gospođa, fina dama, brazilijanka, ko su brazilijanke porekla, no fantastična žena. I tu ja kao tonski majstor, snimatelj, ona sedi, ma, kakve su brazilijanke, živasna žena, samo osmeh da pogledate, sve vam ona govori, inteligentna, dobro, išla je tamo. Tu je moj prvi bio susret sa, u stvari ja sam saznao to nekoliko dana pre, ja sam otišao kod Mondragice i ona mi sašila mi jednu crnu majicu, ovo, i onda mi napravila od tigrane kožu, kaže, ti moraš da i fine izgledaš, i baleve modele kada je na televiziji, i skrojila mi za čas mi napravila, i tu sam na tom snimanju
prvi put seo njom. Posle sam opet počeo sa njima i onda isto i ona kao i ovaj producent kaže, pa znaš šta Cvetane, ja sam te pisao u mojoj knjizi kao jedini stranac u ovoj ekipi. Kaka je to často, neverovatno. Samo se rukovati, da ti se ona osmehne i to je, pogledat će finu, sinu sliku, mislim i to. To je bio prvi susret. Tu su mi vrata posle otvorena i posle se ovako prvi susret sa kraljem. Isto je bio specifičan susret. Moram da ga ispričam kad smo već tu. U njegovom letnikovcu tamo na jugu, oni imaju jedan letnikovac španskog stila, vilu i to, sve one vole taj stil. I on je dobio od opštine jedno zemljište na poklon za rođendan i tog dana je trebao da ide moj kolega i on se razboleo i šef kaže, Cvetane, hoćeš da ideš, ovo je hitno. De, idete tu i tu. Jo, rekao, jer stvarno, pa on je znao koga šalje tu rezervu, mislim, jer ovaj se razboleo na njegovu nesreću, na moju sreću i ja upadam opet kao spasilec. I odemo dole i on je u jednoj, onaj buldožer mašini, traktor sa onom kašikom, on se tu prikazao da on hoće svoj taj park da uredi kako on želi i on je upravljao tom mašinom i to je bila atrakcija. Da se, taj se zvao program protekla godina sa Faviljom kralja. I onda su ih svi pratili da treba u državnim posetima, privatnim, svugde sa njima po želji. I onda odu oni na drugi posao u London i kralj pita, gde je Cvetan? Kako sam uskočio, od danas mi želimo njega da nas prati. Pa kako to? Šta ja dobijem? Dokaz. Dobijem razglednicu od slike sa kraljem u tom buldožeru, kao gde on unutra rukuje i radi svoj posao. Pored njega je čuveni filmski snimatelj, baš taj Ingmarov Bergman, favorit snimatelj, ali bio prestari, malajdišo je. I ja pored kamere, svakako, tonski majster, i kaže, Cvetane, zamisli, gde bi ja, ja idem odoh na prošlan i na Piccadilly cirkus, nađem ovu razglednicu. Koja je to razglednica, tu ti i mi. I okrene strane po razglednici, a pozadi mi kaže, ako želiš, ako želiš da potilkaneš, nije mi rekao direktno, jer to on nikad ne bi uradio, jer sve on je određio, ali posle sam svakako drugarski saznao na kraljevo pitanje da želi da nastavi Cvetan u našim daljnim putovanjima privatnim i državnim posetama gde god bilo, po Švedskoj, po zemlji, po svim kontinentama, da Cvetana, on je naš čovek. I tako je ostalo. Da ne pričam, to je dugačka priča, mogu je ceo film da pričam samo o njema doživljajima. Doživljaj, kakvi su to ljudi, kakvi su, šta su, u redu. I od tada, i sve se čude, kako on, da te stranac. A ja znao sam malo španski, bio sam duduk za jezike i znaš nisam znao, a kamo li one druge jezike. Ali praksa me dovela da sam dobro parlao neke jezike i mi odbično smo španski. Jer ona je brazilijanka, ali španski se razume. I smeškali se, to je bio san. I tako se to nastavilo, zadnjih 7 godina sam ih pratio po tim njihovim putovanja. Kao tonski majstor, poslednjih vremena, mislim, moje poslednje snimanje sa kraljevom familijom bilo je baš sa kraljicom snimanje u njenom dvoru, gde je pre toliko godina
bilo prvo. To je bio, bilo moje oproštajna s njoj, vidjet ćete slike. I tu smo i onak, mi drugarski, e sad, nije to lako, nije to jednostavno, ko si ti, ta si ti? Provaren si ga do guša. Moj najbolji prijatelj je bio njihov telohranitelj. Šta mi nismo džumbu se radili? On me zove u sobu, kaže Cvetane, u pored Nila smo trebali da idemo jednom da trčimo. Nil, reka, srce Kosava, srce Beograda, reka Kaira. I tu smo otišli i on kaže, Cvetane, ne mogu, kaže, da idem na trčanje. Moram da glancam pištolje, 7 pištolja, evo, kod ovako. Kaže, haj pomogni me, ali neću stići, zezanje. Drugi put ćemo da idemo na šljaku. Mi smo drugarski to sve i postali smo takvi. I mislim, to je bio zadnji, to se nije znalo, ali to je kao bilo oproštajno, jer sam i bio već pred penzijom i sve, i došlo mi, puklo mi sve da se odmareš od svega. Izgubio sam i familiju zbog posla. Znaš ti kakvi su naši poslovi, jednom si ovde, ali zahvaljujući mom poslu 4 puta zemaljsku kuglu sam obišao. Video sam i doživio sam, nema veze da li si ti lovator, milioner ili šta li se, ne možeš ti da kupiš tako mesto. Kad se sećam, vraćam se iz zemlje faraona Egipta. Mi u avionu, pokvario se nas Boeing 747 i onda smo morali da premenimo, u stvari, gospodin Mubarak je dao njegovu... Hosni Mubarak. Da, Hosni Mubarak nam je dao njegovu veletilicu tu. Nije prvi put da čovjek da počne da plače od radosti. Kad kralj na sred aviona, pred nama, javnosti, živeli, viski, ja ne pijem, ali ovo da popio ovaj moj kolega na mene, na zdravlje, hvala vam za današnji posao, vidimo se na sledećem putovanju. Šta da pričam dalje, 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 za dalje, to su priče neverovatne, ali moj debeli, što kaže, slika govori svojim jezikom. Da. A je li to Karl, ovaj sadašnji, Karl 16. Gustav bio ili je bio drugi? Ne, sad je, on je bio Karl Gustav, sada predsednik, oženjen sa, kad je nasledio... Znači, i tada je bio kralj. Da, i tada, i sada je bio kralj, a to je bilo za vreme kraljevstva. Jer on je to onda sa gospođom i sve, s ovom ženom, predivnom ženom, njim predivnim. Pa ja kad vam vidim iz priču te doživljaje na skijanju kod njih, sam uvijek mom deo da kažem. Ja sam bio vozač i onda ih ja na skijama u skije i onda... To je bio doživljaj za mene, čast za mene da se klinci... Dve princeze i klinac, princ, koja je jedna princeza, sad će naslediti kralja, oca svoga. To je bio za njih, one ne sme da se voze u drugim kolima, nego u limuzinama, da te prate, telohrani se zgranuli. Kralj je otišao tamo sa njihovim i ovde s klincima. I to je bilo, oni voze skije, premožno šovo, ono je to, 4 sata smo bili napolju na planini, to je njihovo omiljeno zimovanje. Za vreme Božića, oni tu prave kolače, ono, zezaju se, ali premožnaš, i oni i sa skijališkog mesta, sa tog mesta, klinci nazad, i kralj oči gospođa Silvija unutra, ovi se zgranuli telohranitelji. Kaže, izvinite, nema mesta. On kaže, ja odlučujem gde ću ja da idem i kako ću da idem. Ubacite skije, zatvorite vrata, svi nas petoro, idemo sa njima.
pa je voziti njih do zimnjaka njehove vile, bilo je fino, fantastično, joke, doviđenja, tamo da kažem, izlazi gospođa Silvija, kraljica naša, nema je na svet, taj par nema ga na svet, nikada i nekad neće biti. Tamo da ono se pojavi, da kažemo, mi smo rekao je da doviđenja. Ne, ne, kaže, vi ste iste promrzli. I vi ste zaslužili da ste s nama. Izvolite, opusti se te, kad je vreme, rastaćemo se. I tako smo promali, to je kompoziciju tih slika, šta sam ja uradio posle toga, to će ostati večita. A klinci to, jednom, kad sam princa sada, srednje dete, familije, ja sedim s njom i kažem, ovako trebaš ovo da radiš, ovo drži, ovako, ovo, ono, mikrofon. Ja nešto kažem, ej, do đavola. Uf, kaže, Cvetane, ne smeš to da kažeš. Rekao, izvini. Ma, kaže, ja volim takve reči, ali ne smeš. Ali kad čujem, moram da te upem. Rastanak je... Mora kraljevsko ponašanje, da, da. Ba, njihovo vaspitavanje. Bili su normalni klinci i normalnih deca. O njima ćemo možda pričati, bit će mi drago. Šta se desilo baš u njihovoj kući, kad je gospođa Silvija i kralj, gospodin, kažu, djeca kažu, pa, Dori kaže, šta možda radimo? Šta želite? Tako je deci upasti u našu mankupske familiju, mislim, nismo mi to, ali mi znate vi šta, ko smo mi u ekipi. Ne veze, ko se šta će, sve su ekipe na svetu isti. To je isti zakon, iste izreke i sve. Šta se desilo u tom? I šta će biti u tom? Da ne, već kad smo to, gospodin Đelatović, ne znam da li znate, čuo si za njega, Veselin, on je naš veliki čovek, on je najveći, mislim, u Srbiji, izdavač knjiga i sve, i on radi od A do Š, i mi se znamo na neki način, on mi je ovu knjigu odštampao, i sad mi je predložio da napravim, knjiga je tu do prelaska granice Ljubljane, Jesenice su onda bile, kad sam prešao granicu, skoro sam teo da se utronjam u gaći jer policija preglada i sve, i kad sam dobio doviđenja i srećan put, e onda mi se život krenuo na najbolji način što sam ikada i sanjao. To je bio moj dečački san. Jednom sam statirao u filmu Crni biseri kod Vase Stajića doma. Tu sam radio ja kod Keve, učenik u privredi, električar. I drugari mi iz Vase Stajića kaže, ej Cvele, kaže, idemo, kaže, ima snim filmen, staže sastiste, krsne koji mi. I ja ode mi statiram tu. Tu sam video šta je kamerman ili šta je jedan dobar smije. Tu se rodio moj san da postavljam svinski snimati. Vraćamo se ono na tvoje pitanje, šta je i kako je Švedska? Švedska je najbolja zemlja na svetu, ja je ne gotivim. Ali, zahvaljujući mom trudu koju imam šansu, ono što sam želeo da ostvaram, mojim upornosti, mojim njihovim tako dobro pitljim Švedima šta su radili sa nama i koju sam ja proceduru došao da postanem na kraju i ostvario moj san kao snimatelj da bi ostavio tri puta duži rok nego ozbiljni i Švedi koji nisu bili kvaliteti, ali ja nisam ništa znao je. Meni je trebalo problem, jer na kraju sam postao upornosti i moje su zaklone na kraju donele plod. I postao sam to. I šta sad drugo da kažem? Ono što svakako jeste, nažalost, i negativno odnosima Srbije i Švedske, to je, eto, kada je bilo 2003. godine, baš na taj neki 11. septembar ubijena Ana Lind. I ubica je Srbin koji je osuđen na doživotnu robiju, Mijajlo Milović.
svaki ima svoj način nekakav, sigurno predispostavio se da je psihički udaren da bi došao do toga. Mora neko dedal da uplati, da uradi. Sreća njegove, on je obezbedio svoj život tim postupkom, što je stvarno šteta bila za tu gospođu. Ja sam je poznao, ona je trebala, bila je ministronih poslova. Ispod gospodina mog druga Palmea, prva žena koja je trebala da postane i da zameni Palmea kao prva dama predsednik Švedske, ili premijer, ministar, kako. Šta se desilo? Moja žena, mojim putem, je ona, mojim provodom i to sve, mojim licem, čistim obrazima, sam joj našao posao da radi baš u tom restoranu u inostranim poslovima tu, da radi samo da pravi sendviče, delekane. Uvijek sam pitao šta želiš da želiš. Kaže, moje je bilo da radim, da pokažem šta znam. Tu je dobila posao. Putem, ne, pitao sam, dobija isto posao, nema za koši, šta si? I ona kad je dođe na kafu, pauze, sada se kaže, Tasani, moja žena, ime. Jel radi Tasani, da znaš? Da, dobar dan. Kao i normalno, dva sendviča koje je ona specijalno tajlanski stil napravila i ona je jela njene sendviče i ja sam nju sreću isto. Kad smo mi čuli za to, Tasan je počela da plače, kao žena ima drugi osjećaj i sve, jer ona je kod nje bolela da dođe od kada je ona počela i servirala svima tim, jer su svi svolili njene sendviče. Kad sam ja čuo, mislim, bili smo se, prećali smo se na TV, nažalost, bila je to samo žalost, velika žalost, jer je bila velika žena, majke mi. Bilo je, ali takve stvari, šta se desao s našim Srbima? Jedan Srbi, ili šta je on, nema veze, takvi su svi. I sve to se po nama, ljudima, normalnim, puklo po našim leđima i sve, ne mene, tebe, nego nas, Srbe. Imam ja tu dobrih stvari oko tog Karl Bilda isto, koji je veliki podmukli čovjek. A prijatelji smo, ali je podmuko. Što imam dobre priče da ispričam, nema veze, da zavisimo možda o tome, ali ona je bila isto koji Palme, završila je na taj način. Nikad se, eto, on je, eto, tražio i sve. Ali, teo sam to da kažem, da sam ja pucanj opičio kad su mene to nokautirali, bio bi heroj. To se nikad to nije dogodilo tu na to mesto. I bio bi, ne bi bio možda osuđen, ne bi to samo odbrani napravio, ali ovaj dečak, šta da mu kažem, on je bio mlad, je dobio tu šansu, jer ti si na neki način ubica, ali ti kao ubica imaš sve tvoje napred, da napreduješ, da postaneš šta hoćeš. U međuvremenu, dobioš svoje profesore, ideš na fakultete, završavaš studije, diplomiraš i oni te naprave herojom, ovo je šta je napravio. Jer u zatvoru ti se pruža šansa da sve postaneš tu. Ako si klikeraš, sigurno ne znam šta je, kako je, tražio da ga oslobode doživotne robije, bio je odbijen i sigurno će biti odbijen još uvek. Da ti kažem samo još ove današnje situacije, ove invazije stranaca što dolaze iz radnih delova, što prave ubistva, da ne kažem iz kojih zemljana, ali su oni naši zemljaci iz različitih država, što dolaze i sad je jedino tamo da ostaveš u toj Švedskoj i da budu šta hoćeš, duge kazne i ubijaju ljude kao muve. Jer znaju, sad je tako postalo, ti što ubiješ i ubice, se idu tamo. A ni oni to hoće, mladi ljudi, izuče jezik, izuče sve.
I to im je jedina šansa da ostane u Švedsku. Ne važno što će on posle biti progonjen, ali ima veze. U toku on se oženi s nekom Šveđankom i porekla, nema veze koga, tu stvori familiju u zatvoru i oni ne može da ga poteraju. Znači to rade, pa da. Da, ali zemlja je majka Dembelija na svetu. Jedno vreme kad pričamo o Arkanu, o našim drugarima, zemljacima, finim ljudima, za mene su oni bili džentlmeni na svoj način, nije lako. Oni su u to vreme najezda stranaca muzli Švedsku, muzli tim obijačima banke, poskle za špuljugaru, milioni su ti na stolu, jer njihov život je mnogo vredan. Nema veze čije, da li tvoj, moj, njihov, svakoga je vrlo vredan jedan život. I onda oni čim dođu ovi, to se raznalo po najgorim mestima Parizu. Svi obijači banaka su tog vreme dolazili, među našim je bilo isto takvi, da ih ne pominjem. I oni su to radili gospodski. I obogatili su ljudi. Sad nije tako jer nema više love. Švedska je među prvima što je uvela sistem da se radi sve s karticom bez love. Tako da ima sve svoje, ima znači, svoje. Znači nema više keša u Švedsku? Ne. Nema. U banci ti nemaš da uzmeš keš. U automatu samo. Sve se radi kešom. E sad, ima starijih ljudi, mislim, koji ja 80, ja je u redu, ali imaš karticu, ide što ti treba i gleda. Sad oći penzionarima, starim ljudima da i to oduzmu. E zbog toga ima, još možda odeš u banku, da platiš svoje račune, a ne kešom, nego preko žiro računa i to sve. Napredni su, ali nisu oni ljudi koji su, i Debeli je to zvao. U to vreme su oni pošteni ljudi, pošteni bili se. Sad Švedi ne priznaju kakvi, oni pravi Švedi. Ali ne mogu oni preti sve toga. Hvala ti, Cvetane, za ovaj razgovor i nastavit ćemo ovu priču. Dakle, nastavit ćemo ovu priču, vrlo brzo će gledaoci čuti još mnogo toga zanimljivog. Za kraj samo da čujemo gde može ova knjiga da se nabavi. U toj knjizi daću vam ja ovaj Đeleta Đelatovića, Veselin Đelatović, ima njegova direktna adresa i broj 1. Broj 1, daću vam ja tu i da vi, ako želite, super. I njega, ja nikad nisam vidio takav servis. Vi zvonite na te njegove telefone, mobilne, sutradan ako ste u Beogradu, dovojvate na ruku servis, dobijete od njegove žene, gospođe i servis. Vi servis dobijate na naručenu adresu, telefonsku dogovorite s tog i tog vremena i dobijete ručan. Drugo, ima jedna što se zove poeta knjižara. To je jedna isto od jakih knjižara, to je njegova knjižara. Jedna druga od najvećih naših knjižara koja se zove, koja je to? Najveća naša knjižara u Srbiji, u državi. Da li znate? Ne znam. Koje su naše najbolje knjižare? Pa ne znam, ima tu sad ovih raznih izdavača. Ne, samo ima jedna najbolja, najveća knjižara širom naše zemlje. I u Kneznik. Neću da reklamiramo ni jednu, znači... Ako smete... Može, kako da ne, kako da ne. Jer ovaj sajt što je, na primjer, u toj poeta knjižari, da, nje ima i direktno u sajtu vidite šta je, tu ima slike Debelog i ovih naših jerana, Bate Kamenoga i to. I ovaj, to je uvod toga i onda je, naručite ako želite, poeta knjižara. U ovoj drugoj knjižari isto ima sajt, vi vidite, ukucate ime, Cvetan Slepče, kako najveća knjižara. Dobro, znaju gledalci, oni koje zanima naći će na internet, ukucat će i nabavit će knjigu. Hvala ti još jednom, pa se vidimo ubrzo ponovo. Hvala, ja ću rado doći samo zbog jednog razloga, rekao sam na početku.
mi što znamo o meni i vi o meni, izvolite, gospodo, uživajte u priči. Šta da drugo kažem? Ja uživam da vam pričam, Aca drugar isto uživa da pita i da čuje to. Pa, oni koji treba to da znaju, to ste vi, izvolite. Tako je. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.